Najveća pljačka u istoriji moderne Srbije je zvanično počela. Vladimir Milovanović, direktor firme Beočista energija, nekad direktor Energoprojekta, je saopštio da su konzorcijom tri firme na čelu sa francuskim Suezom dobili kredit od 290 miliona za izgradnju Beogradske spalionice. Kredit od IBRD-a, Austrijske banke za razvoj i AFC-a. Prva odluka mene kao gradonačelnika 2008. i mog tima bila je da odbaci predlog AFC-a da se ovaj projekat i ošte odnošenje smeća poveri stranoj firmi na koncesiju. Razvili smo sopstveni projekat, 179 miliona evra je koštao i struja koja bi se proizvodila pripadala bi Beogradu i Beograđan. Ova vlast je od toga odustala, angažovala strane firme, ovih 290 miliona oni su dobili kredit upravo od AFC-a, Evropske banke za obnovu i razvoj i Razvojne banke Austrije. A Beograđani će, verovali ne, u sledećih 30 godina za tih 290 miliona koliko sad košta spalionica platiti 1.148.000.000 plus struja koja će se proizvoditi sledećih 12 godina će biti plaćana ovom stranom konzorciju. Tako da iznos pljačke Beograda i Beograđana prelazi 1.000.000.000 evra. Ne može niko da objasni zašto sami nismo uzeli kredit od IBRD-a, nego smo dali stranoj firmi da to uradi i da zaradi na nama 1.000.000.000 evra, osim da je u pitanju kriminal. O svemu ovome smo Nikola Jovanović i ja govorili u oktobru prošle godine. Naveli da su plate u toj firmi od najniže 2.000 evra za spremačicu do 20.000 evra za direktora. Naveli još mnogo podataka koje možete pogledati u nastavku ovoga snimka. Ima jedna rečenica na kraju koja je ostala greškom, gde se kaže da troškove koji postoje, navode se tamo oznake OSP, operativne troškove, treba kako piše naduvati. Zaboravili ljudi da izbrišu uputstvo za svoje saradnike koji su im davali šta treba da rade. Ova preskonferencija će na početku biti malo drugačija, da bismo lakše dočarali to što želimo da danas kažemo. I ona će na početku biti jedan mali čas matematike. I to matematike za peti razred osnovne škole. U petom razredu osnovne škole deca uče da broje do milijardu. Grad Beograd je potpisao ugovor kome se kaže da će 38.278.900 evra, evo ja ću napisati taj broj ovde, 38.278.900, 30 godina uplaćivati i garantovati u budžetu grada Beograda francuskoj kompaniji Suez. Kada pomnožite ovaj broj sa 30 godina, dobije se iznos od 1.148.000.000 evra za 30 godina. To je osnovna cena za koju se grad Beograd obavezao ugovorom i garantuje plaćanje u sledećih 30 godina. Za projekat spalionice otpada u Vinči. Pre nego što je došla sadašnja gradska vlast, prethodna, kojoj sam ja bio gradonačelnik, je uradila projekat da sami, bez pomoći bilo kakvih stranih kompanija, radimo ovaj posao. Da ispunimo sve ekološke zahteve, da odvojimo ono smeće koje može da se iskoristi i preradi, a da ostalo uz visoke ekološke standarde se spali i proizvede struju ili gas. Taj projekat je koštao, crveni flomaster, taj projekat je koštao 179 miliona. 1.148.179. I moje pitanje je dosta jednostavno,
I svaki đak osnovne škole koji ide u peti razred može bez problema da odgovori na ovo pitanje, možda i neka deca iz mlađih razreda, jer u prvom razredu uče šta je veće, šta je manje. Od ova dva broja, koji je veći? Vesić Gorane, u toj školi u kojoj si ti išao, šta se učilo, šta je veći? Evo da ti olakšam, po matematici možemo ovih 6-0 da precrtamo. Evo, možda ovi su više komplikovani, matematički operat. Da li je veći 1148 ili 179? Pa ljudi, mnogo je veći ovo. A znate šta je dodatni problem? Što po ovom projektu sva struja koja se proizvede pripada ovoj kompaniji sa kojom je grad potpisao ugovor. A po ovom projektu, kad je bio onaj lopov Đilas najveći štukro, one stotine milijardi, miliona, po ovom projektu struja pripadala gradu Beogradu. Tako da će ovaj iznos od 1.148 da poraste još nekoliko stotina miliona. To je broj 1. Broj 2. Kaže Vesić Goran da građane ovo ništa neće koštati. A ko će platiti ovaj par? Ako ne košta ništa građane, hajmo ovu genijalnu formulu da je sve besplatno da prevedemo i da na osnovu nje gradimo i mostove, i puteve, i da kupujemo autobuse, i da gradimo obdaništa. Pa ako može potpuno besplatno da bude ova deponija koja se gradi, hajmo sve da bude potpuno besplatno. Čovjek izmislio perpetuum mobile, ne košta ništa građane. Pa daj ako ne košta ovo, da ne košta ništa ovom gradu više. Da im sve bude džabe. Znači besmislica. Ove pare će građani Beograda sledeći 30 godina ako ostane ova vlast plaćati i isplatiti. Ono što je dobro, imam za vas jednu dobru vest, neće ova vlast ni blizu dočekati ni 3, a kamoli 30 godina. Ovaj ugovor će biti raskinut, a oni ljudi koji su ga potpisali, odnosno oni koji su ga smislili, jer u ime grada ga je potpisao gradski sekretar za ekologiju, nije smeo ni Siniša Mali, ni Vesić Gora, niko, nego neki gradski sekretar koga više niko ne zna ko je bio, oni ljudi će za to odgovarati. I za kraj, pre nego što prepustim Nikoli reč, imate takođe ovde među ovim papirima, u tom materijalu koje je dobila Skupština grada Beograda, ima jedna rečenica na kraju koja je ostala greškom, gde se kaže da troškove koji postoje, navode se tamo oznake OSP, operativne troškove, treba kako piše naduvati. Zaboravili ljudi da izbrišu uputstvo za svoje saradnike koji su im davali šta treba da rade. Taj ćete materijal dobiti, jasno piše da troškove treba naduvati jer treba ovu svu genijalnost opravdati. O tome kako izgledaju troškovi malo više će vam Nikola govoriti. Izvolite. Hvala Dragane, dame i gospodo, novinari. Evo da vam objasnim na par primjera kako se ti troškovi naduvavaju, kao što kažu gradske vlasti u ugovoru. I Dragan je držao čas matematike, ja bih održao kratko čas apsurda. U Srbiji je plata kliničkog lekara 60.000 dinara. Plata specijaliste sa svim dežurstvima ide do 850 evra. Dame i gospodo, u spalionici koji će voditi Suez, a koju plaćaju Beograđani, plata daktilografa će biti 3.200 evra mesečno. Bruto. Plata sekretarice će biti 3.200 evra mesečno. Ponavljam, sve iz džepova Beograđana, da li kroz budžet, da li kroz posebnu taksu. Plata menadžera lokacije će u bruto iznosu biti 30.000 evra mesečno. A plata direktora projekta u bruto iznosu će iz naših džepova doći do fantastične cifre, kao da ovo nije dovoljno, od 42.000 evra
mesečno. Inače, sekretarice iz osoblja iz sekretarijata u Skupštini grada prima 45.000 dinara mesečno. I samo da vam kratko kažem šta smo vam sve dali od materijala da vidite. Dragan je spomenuo osnovnu fiksnu cifru koja mora biti obezbeđena svake godine u budžetu, to je preko 38 miliona evra. Grad će plaćati poreze na kojima će dužan da plati izvođač i umesto stranog koncesionara platit će grad porez na prenos, porez na deponiju i porez na imovinu. Takođe, proizvođač, zapravo koncesionar Suez, je dobio status povlašćenog proizvođača struje, o tome isto rečeno, tako da ćemo mi otkupljivati po dva puta većoj ceni od međunarodne struju koja se proizvodi iz smeća. Ovo je jedinstven slučaj da je struja iz otpada se tretira kao struja iz ekoloških izvora. Dobit ćete informacije o plati i naravno zbog naduvavanja, zbog ovih neverovatnih cifara koje idu i skoro do 2 milijarde evra, gradski pravobranilac se ugradio od ugovora i izjavio je da prevod na srpski jezik ugovora nije u duhu jezika, pa ne može da se poziva na njega, a da originalni tekst nisu ni čitali. Naravno, ova vlast je napravila jedan mehanizam korupcije i pljačke u narednih 30 godina. Mi ćemo ga definitivno raskinuti kad dođemo na vlast. Oni su nam to maksimalno otežali time što će arbitraža biti u Londonu, zaštitili su svoje interese, ali zbog svega navedenog, ja imam samo jednu poruku za aktuelnu gradsku vlast, a slika nekad govori više od reči. Hvala vam. Nikola ima samo jedan primjerak ove majice, tako da i za mene bi iznenađenje. Za kraj još samo informacija koju je pre nekoliko dana na zahtev inicijative Na dajemo Beograd se pojavila u medijima da je Evropska investiciona banka sa kojom smo planirali mi da finansiramo projekat kako smo ga zamislili, odustala od finansiranja ovog projekta pozivajući se na ekološke standarde. Siguran sam da osim ekoloških standarda kao razlog zašto ne učestvuju u ovome su upravo ovi podaci, ove činjenice koje smo mi izneli, da iznos će biti 10 puta veći od onoga kako smo projektovali, da struja pripada Suezu, a ne građanima Beograda, koji od toga treba da prihoduje grad, da su plate naduvane na ove iznose koje smo dali, da su rečenice iz ugovora da Suez treba da plati porez na imovinu, na objekte koje napravi jedan član, sledeći član, da će grad obezbediti sredstva u budžetu za to i sve ostalo. Mišljenje pravobranilaštva, i da završim time, to je Nikola i ovde našao, da je tada kada je taj posao obećavan, gradonačelnik Siniša Mali tvrdio da će koncesionar sanirati i sadašnju deponiju u Vinči, koja šta, kao što znate, gori već danima, i taj pregradni zid koji je radio Negroprojekt se raspao, ona je pukla na dva dela. Sada se to više ne pominje i jasno se kaže da koncesionar sa tim smećem koji se tamo skladišti već decenijama nema nikakve veze i time se neće baviti. To su stvari koje smo želeli danas da podelimo sa vama.